Дюра Якшич «Кроз поноч». Кроз поноч нему и густо грани, види се звезда тихо трептанје, чује се срца силно куцанје, ово лакше само кроз густо грани. Ту близу поток дальину пара, ту се на цвјећу цвјеће одмара, ту мене чека ашиковање. Ovo lakše samo kroz gusto granje. Pašću, umrijeću, duša mi gore, rastopit će me do bijele zore. Ko grudu snijega vrelo sunčanje. Ovo lakše, lakše kroz gusto granje.